Anđela i Zvezdan tresu zadrugu već neko vrijeme kako su počeli svoju emotivnu vezu, a ovoga puta oni su sinoć imali razmirice, sukobe, pa je Zvezdan odlazio od nje, pa je se vraćao njoj, pa su pričali, pa je on govorio šta njemu smeta sve kod nje. Ona je njemu i u jednom momentu rekla da on nju neće prevaspitavati i da to se neće dogoditi. Jednostavno oni su i svađali se, pa je svađa eskalirala kada je on pomenuo da se kaje što je ostavio svoju ženu zbog nje, kao i da će to reći u emisiji pred svima. A pa ako se ovako ponaša i nastavi, ispašće da se ja kajem, stvarno govorio je Zvezdan. Dobro, ti meni napiši na papir kako treba da se ponašam, ja ću sve ispoštovati, govorila je Anđela, a onda rekla, važi tata. Zvezdan se odmah okrenuo i otišao od nje dok ga je ona sprečavala da napusti i govorila, vrati se, vrati se. Vrati se, međutim Zvezdan je otišao u tom momentu, a njihova svađa zaista je i eskalirala. Da li će se ovo nastavljati ili će oni naći neki mirni put, saznat ćemo u nastavku reality programa Zadruga.